Pozdrav ljudi iz prelepog Beograda. Mnogi od vas se pitate zašto nisam snimao videoklip u skorije vreme. Naime, vidite preko Instagrama da sam se još vratio u Srbiju pre nekih meseci i po dana. Evo, sad snimam videoklip da odgovorim na to pitanje. Znači, nisam teo odmah da snimam videoklipove pod brojem da se malo odmorim od YouTube-a, da imam vremena malo za sebe, da kažemo neki godišnji odmor, da se vidim sa porodicom, rodbinom i prijateljima. I mogu vam reći, prijalo mi, da kažem, ono, to vreme sa rodbinom i sa prijateljima i sa porodicom i naravno glupo mi bilo da snimam kako rasturam pekare, kako ono, probam sve ove pužiće, rolišle, žužu, znači burek, sve to što mi mnogo nedostajalo, a da ne pričamo za domaću kuhinju, tipa sarma, prebranac, paprikaš, sataraš, znači sve živo, karađeđeva šnicla, znači sve sam ono, rasturio. Pljeskavice, da ne govorimo i roštilji, i toražnići, i ćevapi i to. Tako da, ispadne da sam proždrljiv, ali imajte u vidu, ja sam 2 godine u Americi, hrana je tamo očajna, meni barem, to je krš hrana i Srbija mi mnogo nedostajala. Tako da, to je razlog zašto nisam snimao, mislim, ispadne da sam previše proždrljiv ako bi snimao samo kako jedem. Tako da, to je glavna stvar što nisam, što sam radio kad sam došao u Srbiju. Zatim, posle tog, da kažemo, godišnjeg odmora i rešavanja tih obaveza koje su se nagomilale posle 2 godine što nisam bio u Srbiji, ja sam jurio kuće, kao što sam rekao, da ću u, ne znam, da li bio pretprošli videoklip ili ne znam koji, kada sam bio još i u Americi. Naime, ja sam gledao sve te kuće i sve te kuće koje sam odvojio, poput kupujem, prodajem i halo oglasa i ostalih oglasa koje su mi se svidele, ja sam jednu po jednu ono obilazio. I sve kuće imaju neku ogromnu falinku, barem koje sam obilazio. Obilazio sam nekih 20 kuća i dosta para sam potrošio na gorivu, znači ja sam obišao celu Srbiju. Niko vam ne slika da nema ono, da ispucali su zidovi, da jedan ceo sprat nije završen. Svi slikaju tako iz nekog najboljeg ugla i rijetko ko slika iznutra, a unutra fazon katastrofalno loš, ono, miševi israli sve, pocepano, ili ako slikaju iznutra, slikaju onako, izgleda čak i lepo, ali kad pogledate stavili su tepih preko betona. Uopšte nema patos, primera radi, to su neke, mislim, nisu male stvari, patos je skup. Znači, tako nekako pokušaju da zamaskiraju stanje je tog domaćinstva. Druga stvar, napišu kao prodajem 8 hektara zemlje, kao 4 hektara su okućnica, 4 hektara su kao u blizini. Međutim, nije prodaje 8 hektara zemlje, ali tipa u 7 parcela i to fazon ništa nije baš blizu kuća, drugo sve je ono zaraslo, nema šanse da to bude obradivo, strmo, užas. Tako da, to sam ja primetio, tako da dosta je to slatkorečivo kada gledate na slikama i kada pričate s ljudima, a kad dođete da vidite pravo stanje, onda vas iznenadi da nema vodu, da nema kanalizaciju i tako to. Ja snimio ovaj videoklip povratak u Srbiju i taman da kažem kako ne mogu da nađem kuću koja mi se sviđa i da ću ono to staviti, ne žuri mi se nigde, tako da ja sam uglavnom srećan ovde što sam u Srbiji. Nije mi sad to toliko hitno, ali sam teo to da snimim i kako sam to snimio, izađe jedna kuća koja je meni savršena, blizu Šapca. I odem tamo, znači dve kuće, jedna mala, druga još manja, jedna nije završena do kraja, ali ajde, ova najmanja je, ono, što kažu, kombomonica, sve je u fulu. Ima 7 objekata, znači te dve kuće, ima magaze, ima sušara, ima koš za kukuruz koji ujedno i onaj svinjac, odnosno obor za svinje, to je dole ispod, ima štala i ima ova nadstrešnica, plus ima taj neki kokošinjac koji ne smatramo objektom. I ja se baš naložio 4 hektara okućnicama,
rekao sam, to je to. To je stvarno lepo, blizu je, ono, kilometar i po je škola, isto tako prodavnica, tako ja mislim, tu može se započne pristojan život. I onda sam razmišljao, daj da ne objavljam ništa, nego da odmah počnem sa serijom života na selu. I kad smo se dogovorili za cenu, cena je bila meni pristupačna, s obzirom da ja trebam tu još dosta da ulažem, bila je korektna. Ali par sumnjivih stvari je tu bilo. Jedna stvar jeste, čovjek nije teo pare na, odnosno ljudi, pošto se vodi na više vlasnika, nisu teli pare na bankovski račun, samog računa na njihov, već su teli pare na ruke, što ono ne dolazi u obzir. Pod broj 1. Pod broj 2. Zakazali su kod notara pre nego što sam ja video ugovor. Znači, mi dogovorili se da li utorak, u petak već zakazano kod notara. Razumete? Što je užasno bilo sumnjičavo. I onda kad je stigao ugovor, ja čitam ovaj ugovor i stvarno sve dalo je da je ok. Međutim, ja ne budem lenj i sad slušajte mi pažljivo ovo, ako vi ikada kupujete kuću, znači će vam puno. Idite, pre nego što kupite kuću, idite na sajt GeoSrbija. I tu možete da vidite po broju parcela na koga se vodi vlasnik i da li su kuće legalizovane. Ako su kuće legalizovane, kuća treba da bude u tom žutom kvadratiću. Dok ovaj, kuće koje su nelegalizovane, one štrče van. One, znači, nemaju te žute kvadratiće. Ja vidim dva žuta kvadratića u njivi. Znači, čitam ugovor, piše kuća na toj i toj parceli, druga kuća na toj i toj parceli. Ali te kuće ne postoje. Znači, te kuće su možda nekada postojale, više su srušene i sad je to njiva. Ja sam prošao kroz tu kuću, znači, prolazio sam kroz tu njivu, nigde kuće nema. Ali vi ne znate, ako čitate ugovor, vidite jedna kuća, druga kuća, ali vi ne znate da te kuće se zapravo ne, da nisu to iste ove kuće koje vam prodaju. Znači, to je na jednoj sasvim drugoj parceli. Ne znam da li me razumete što hoću da kažem. Ali, ovaj, nijedan objekat tu nije legalan. Nije legalizovan. I faktički mi prodaje samo njivu. Mislim, prodaje mi i te objekte, ali to možda će država morati da ruši, možda to i ne može se legalizuje. Ja ću tek imati problem da to legalizujem ako sam kupio, to je moje neko mišljenje, ako sam kupio nelegalizovan. Znači, kupio sam njivu i odjednom tu objekti. Onda država može postaviti pitanje, a odakle tu objekti? Iako sam ja to teo sve da kupim. I onda provalim da je to bila prevara, zato je možda i pokušao da zbrza i tako da sam odustao. Tako da, eto, sam sa sebe demantovao kad sam i to pokušao da snimim. Tako evo, sad šta se dešava sa mnom, uglavnom jurim ovaj, tako, posliće neke da radim kao alpinista, već sam i radio nešto kratko kao alpinista ovde par dana. Ovaj, sad jurim tako nešto, neke poslove sa alpinizmom, sa arborizmom, ovaj, pošto nigde se ne žurim. I imam ja još neke planove šta će da radim ovaj, ako mi ne zaživi to što sam zamislio na selu, ovaj, ali o tom potom vidjet ćemo. Vidjet ćemo ovaj, ono što kažu, pustit ću da me vetrovi sudbine nose. Tako da, to bi bilo to za ovaj videoklip. Mogu vam samo reći, sad kad sam došao u Srbiju, stvarno sam srećan. Znači, bez izvinjenja, ne znam gde bi radije živeo nego ovde. Sa svim manama koje Srbija ima. Posebno da ne kažem, ono, da ne kritikujem nikoga, ali ovaj, sa svim manama, meni je Srbija i dalje ono što kažu u srcu i nema mesta da bi radije živao. Tako da, samo sam srećan, ljudi. To bi bilo to za ovaj videoklip. Pokušat ću, da, pred kraj, setio sam se, pokušat ću da napravim možda neko druženje sa fanovima. Znači, ono, neki su tražili stvarno se sretno sa mnom, ja nikako da nađem vreme, izvinjam se samo zbog toga, ali vidit ću da okupim možda sve na jedno mesto, ljudi hoće da se upoznaju sa mnom, pa razmišljam se možda neki vikend za da se nađemo kod Kališa ili, nemam pojma, kod Konja ili nebitno. Ovaj, tako nešto sam zamislio, ovaj, vidit ću. To bi bilo to za ovaj videoklip. Srdačan pozdrav, pa
do sledećeg, šta drugo da vam kažem. Ako imate neki predlog šta da snimim, napišite dole. Srdačan pozdrav.